prosečna plata u Srbiji u martu i to bez povećanja plata medicinarima i u sred krize sa COVID-19 bila je 510 evra, kaže Vučić. On veruje da će do kraja 2025. u Srbiji prosečna plata biti 900 evra ako se budu sačuvali mir i stabilnost. Ističe da je Srbija u prvom kvartalu zabeležila rast od 5% BDP-a. Danas smo najbrže rastuća ekonomija Evrope. Dobio sam sad izveštaj za Irsku i Maltu. Formalno i zvanično Srbija je najbrže rastuća ekonomija Evrope. Evo vam ekskluzivna vest, jer smo njih čekali. Irska je rasla 0,5, Malta 1,2 u prvom kvartalu. U prvom kvartalu Srbija je najbrže rastuća ekonomija cele Evrope. Ja sam na to ponosan, znate, to Srbiji, to nikada niko nije pomislio da će Srbija moći da to uradi. Država je pokazala odgovornost i mnogo uradila za Pančevo, posebno dovodeći najuspešnije investitore u taj grad, podsjeća Vučić. On najavljuje da će u narednom periodu biti završena brza saobraćajnica prema Vršcu, jer se time premrežava taj deo Srbije odličnim putevima uz ulaganja u regionalne i lokalne puteve. Ljudi će u Pančevu moći da žive kao građani u Evropi, što je ogromna promena, kaže Vučić. Sa ovim firmama o kojima sam govorio, to su neke od najuspešnijih kompanija, najvažnijih i najboljih kompanija koje su došle u celu Srbiju. Te kompanije će ostavljati veliki novac samom Pančevu. Dakle, kompletan život će se menja. Kvadrat životnog prostora u Pančevu će da raste. Ne samo u Stamišu, nego svuda. I vidjet ćete već za godinu dana bit će za 100 do 300 evra skuplji kvadrat. Dakle, svakome će da skoči vrednost njegove imovine, zahvaljujući onome što je država radila. Jer u svaku od ovih investicija mi smo uložili veliki novac. Vučić najavljuje da će opšta bolnica u Pančevu biti potpuno rekonstruisana i da će imati najsavremeniju opremu. Ističe da je država već uložila ogroman novac u zdravstvo i da je zbog toga uspešno prebrođena epidemija koronavirusa i da će i dalje ulagati u zdravstvo. Vučić ističe da se narod odgovorno ponašao tokom krize, ali da su njegovi politički protivnici pokušali da zloupotrebe epidemiju za sopstvenu političku dobit. U politici je normalno, kada imate ljude koji čeznu za uspehom, a u stvari uspeh ne naprave, onda ćete uvek da vidite da ti ljudi nervozno reaguju i pokušavaju da upotrebe ili zloupotrebe i vreme krize za sopstvenu političku dobit. Na to ostanete nemi i gledate kako i na koji način da produžite dalje da radite. Meni je veoma važno da smo se mi dobro snašli u tome, da smo uspeli i da verujem da ćemo u narednom periodu moći da dodatno osnažimo i jačamo naš zdravstveni sistem i da sačuvamo ljude i da sačuvamo i taj državni deo našeg zdravstvenog sistema, razvijajući i poštujući privatni sektor, da ga sačuvamo da bude jednako snažan, jer ko zna šta nas čeka u budućnosti, da bude još snažniji. Do 2012. nije smelo da se pomene ništa o bici na Košarama, o stradalim srpskim vojnicima, policajcima i civilima u NATO agresiji, koja nije smela tako da se nazove, jer je tako bilo naređeno iz jednog stranog centra, kaže Vučić. On ukazuje na značaj filma o Jasenovcu reditelja Predraga Gage Antonijevića, da bi naša deca i naši ljudi znali i da nikada ne bi zaboravili razmere stradanja srpskog naroda u Drugom svetskom ratu. Zato je taj film o Jasenovcu od fantastičnog značaja, on je uskoro gotov, koji ćemo kada prođe ovi izbori i ova muka pokazati javnosti, pokazat će se javnosti. I ja verujem da će u umetničkom smislu biti odlično urađen, ali u istorijskom smislu je važno da ljudi znaju kakve biblijske razmere imalo stradanje srpskog naroda i sa jedne i sa druge strane Drine, posebno zapadno od Drine našeg naroda, da je tu jedina politika bila istrebiti Srbe, da to ljudi znaju, da to vide, da to vide i da osete i kroz emociju. I to sistematski.
I sistemski i sistematski. Vučić smatra da su Nemačka i Kina izašle snažnije iz krize zbog pandemije koronavirusa, a ističe da je njemu bilo zamereno što je rekao da nije postojala solidarnost između zemalja Evropske unije, iako su oni to jedni o drugima govorili. Naglasio je da je Srbija pomogla Italiji u borbi sa koronavirusom sa ukupno oko 10 miliona evra.